Ja sam organizacija slepih i slabovidnih iz Pirota. Izgradnja ovog centra veoma znači za rad naših udruženja. Sada ćemo svi biti na okupu, moći ćemo zajedničkim projektima da apliciramo kod donatora, bit ćemo jači u svakom slučaju. Dobijate mnogo bolje uslove za rad. Dobijamo izuzetne uslove za rad. Sad smo boravili u starim prostorijama koje takođe imaju neverovatne, znači, probleme imamo sa prokišnjavanjem i tako dalje, tako da ćemo ovim dobiti sve uslove kako za nas radnike, odnosno sekretare, tako i za korisnike koji su pre svega na prvom mestu. Neka se sreća. Hvala.